Jerija, koliko ima tih ničifera i džefera? Koliko ih ima? Da je, bebe, ima i dosta. Opasno. Nisu, to oni su gore tamo, to imaju tamo kao neko jezero, znaš, gore. Tamo, to... a ne u Dunav, nemoj da... Nema u Dunav, neka bi ga pojeli rod od kad. Ne, je sam rod rode ni... O da, ja sam samo u Stoječku. Ne. A ovo, su uvatili ovu, ta Zajčar i Bor, ono što sam ti pričao, znaš. To, da, bome, ona rekla, mama Paduri, ne znam šta. Keva šume je. Međutim, to žena nenormalna, razumeš, i se obukla u belo i tako to ona izašla. I se uvatili, nema šta, to nenormalno. Su javili sad. I to, nije to. Kad se javili sad? Pa javili pred dva dana. Mislim se sanjao, ja i bile slade. Pa, bila je emisija, emisija bila. I ja. Da sam visok. I tako kaže. I ljubati. I ljubati. Ja rekao, ti imaš nešto da mi ispričaš za te džafere, ničifere i zibre. Da baš da rinke. Imaš ti svašta. Imaš svašta ti negdje, jedno da ti kažem. Imaš ti jedno koje ti napravio sad, evo ideš sada, tvoj trak. Kako ide. Ne treba ono, samo da ti uze sa kona. Koliko ti tragi ti napravi, desi da se. Korak ili šta ili... Pa kum kaži, kao da ti kažem, gazi sa nogu, tako. I ti ostane trak, tvoj trak. Tako. A to je rekao ceo korak. Ne, samo kako ti gazi. Aha. Dosta. Samo talpa. Kona, bado. No moja talpa. I završen posao. On ne poznajete ono tebe. Pa šta ako ima nas više koji imamo takve pa prve? Dobro, ama... I da jebe čovjeka bez veze. Pa, za jebe. Fakaturi, da? Znaš koje su najbolje fakaturi za... Da ti... Da ja ti znaš. Ko? Ja. Uz ovako malu ribicu i stavi kod nje u ribicu, moći ispržiti da pojeliči. Ima ljede... Kako lažno te gini, jao. Dobro, vi našli mene to da... Ja ti garantujem, ima djede za novu... Laz bre, šta za od već za ništa. Dudu bako. A za... A za muškarca uzeš crno čljive. Ideš oko čljive i bodeš ga. Koliko ja tebu bodem, toliko ti idu bodeš. I sve tako pričaš. Šta za rode? Brate, tako 3-4 puta ovako uz telo da obocneš. Pa je dobar. Da lađeš i ti breko zeleno lišće. Če ne vidimo ako nećeš ti da jebem, ti treba ti ideš go. Kako nas laže ovaj? Pa i stvarno, da to je prvi lazo. Znaš. A dobro. Ovako je. Ona mnogo usta. Znaš. Šta mnogo usta? Mnogo usta. Ti. Sa usta. To je živatle. Ja. Ne bi li da mi se šetaš po krevetu, ovamo tamo, a? Ko bi? Deći. Pičko. U, ide ovdje. Opa, pičko. Oho, znao. Šta ga znao? Ko zna? Tako odmare. Pa se vidim da mu skuo malo fanilicu. Ima tamo malo krekere. Da mu izmešam to se vidi. Kažem ti je dva puta dnevno. Dva puta dnevno mi daje. Mora. Daje mu uveću. Ali normalan, znaš. A? Da budu neko... Sabre će vam jedan ti je pocepo, jedan ti vade do kurca. Nije ništa te pocepo. A dobro, to je to. Šepanje, otkačenje i stiskanje. Obama? Gde si Obama? Ti si maju. Evo kurac vama. Evo kurac sebi. Pa, za njegu. Barack Obama. Evo kurac vama. Stara legenda.
debeljko. To je debeljko. Si mlada? I to je sve od Boba Drinke, ništa više nema. Dobro sad, Mirjana, rad. Baba Drinke, da se da svoje, ama da vam postala Mirjana. I ona, ona čerka ili nešto? Ne, ne, nije. Ne, ona, ona radi ovako. Dobro. Mislim, to dobro radi. Ona, nemamo pet minuta. Da. Mislim, dobro radi. Radi, radi, nema šta, ljudi dolaze, nema. Priča na srpskom i vlaškom. I na vlaški i na srpskom. I na drugo. Broj dovoljen za... za onaj tan da vidim. Oko šljive. Ne sam ja. Ne, ne, i kad te... kad te zaključa. Pive. More tu ti na najteže. A šta misli kad, kad bati u, u, u groblje, u, u ono... Nikad ne može da se povrati. U životu. U životu. Kako oni kad meni bacili bili u grobi, ja viš da sam živ. Eto, ne znam. Eto. Evo sad mi pričaš, a ja znam to. To, to ti da. Ili da ti uze samo jedno i ovako jedno dlako i kost. Ništa bilo. Da ti napravi, mamo. Da se uvek što mislim. Ma teško imaš ti ove vraćalice da mu jedan manje. Plakaturi, no? Plakaturi. Se bojiš o plakaturi? Ne. Ne, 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 bar. A Džafer mi Čifer? Ma kakvi Džafer mi Čifer? Ja to uopšte ne... Ja noću idem stano u čovjeku gdje ja prođem pored kući i idem kući i da, to da, ono. Da, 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 meni. Nikad u životu. Jesi išao na to jezero gdje ima Džafer i Miću? Nisu, bez i bez, znam da je jezero. Ali... Jako, jako jezero, ba to. Evo ovdje go, gore jezero. Zabuk i luk. Ima riba u kremu? Ima. A ne pecaš to, ne? Ne, bio sam jedan pa na pecam. Jesam pecao, pola džaka sam pecao babušku. Ama smrdi mi na buci. A si vidio Ničifera tamo? Nisam vidio, pa na nju sam bio kurac, on i noću. Samo noću. Noću, bato. Nema šanse, danju. Danju ne, ne idu. To ne. I nije ti interesovalo da odeš noću da vidiš? I koji ću kurac? Mislim da je kurac da odeš. Ne, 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 da li istina. A dobro, tako kažu, mislim ovi ljudi koji su bili tamo, znaš, i to. A ne sme da priča ništa kad ideš kod nje, dok je ono, ništa ona radi svoj posao, a to ti samo ima da čuti. Ne sme ništa, pa ako kod nje, do, kad, je, kad ti radi to i to. Kad iskida pa kad služi? Ma ide. A? Mm-hmm. Pa bi, ima jedna u mostu ovdje, u, u, u mostu gore na brdo, to je druga. Znaš, ama sa tegu, šta ja znam, ovo ono, vidi bre, imaš na ugljinu, kako da ti kažem, sa ogledalo, ma idi bre, sva šta ima, i skinete golog u reku. Tebe na tegli, pa to ima, da. Ne, kad tebe da na tegli. Pa na tegli se stave. Jao, pa to je, znaš, ima ti ove, i treba ti u reku go. A, oči kurac, da idem ja. O, ne si šećeru. A? Evo. Neći nikad kraja groborina u ližu jaja. Starije. Pitak ti nikad ima neki muškarac za prehoda? Za muškarca ne znam, to sam čuo da ima. Ama ovamo prema Boru tamo negdje. Prema Boru, negde. I to, ima, ima. Ima. Tanda. Tanda, Crnajka tamo. Ne Crnajka, ovamo prema Boru, na ona... Gornjane. A tamo je. Tamo, neko selo. Pa ti jebi da moraš prema Boru. Ju. Ja ovdje blizu sam. Evo što imamo kafu tamo. Mm-hmm. Spavali bili. Ja lego oko 3:30 do pola šest spavao. Gdje si ti, lepotane, pa gdje si ti? Gdje?
djetiti, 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 moj lepotan. Ti si bacio. Da, da, da. Ti si opatan, bani. Koliko pula divan. Imaš ti pula divan. Obama na sobo ide. Veliki pula divan, vidi. Ja, pa to šou. Pa to šou. Ko?